Ovo je pitanje i za Slavišu Silarova, ali i za vas u onom delu kada je saobraćaj u pitanju. Ljudi se žale da je veoma teško proći kada je šesti kolosek u pitanju. Ima tamo vode, tesno je, nema trotoara, ljudi tu prolaze, deca idu u školu, prelaze preko pruge kod železničke stanice. Veliki broj ljudi stanuje u naselju Radin Do. Pa gledajte, naselje Radin Do je specifično i vi sami znate da su ulice tamo uske, da je taj prilaz takav kakav je tu, nema mnogo mogućnosti za proširenja. Znači, sigurno je da treba razmotriti mogućnost kako da se to uredi, počev od ulice Kapetana Karanovića Tako je. pa do nekadašnjeg stolara, Kad taj ima deo. vode, odozgo se sliva, Ima vode tu, pesak. dolazi do toga i sad je bilo u ovim zadnjim dešavanjima, ali ne u tolikoj meri kao ranije. Ona voda na šestom koloseku, to je ipak nešto što treba neki drugi da rešavaju, pretpostavljam, ali je sve saobraćaj. Ljudi prolaze, okupaju ih tu. Pa jeste, ali znači nije samo saobraćaj, problem je uređenje, treba urediti taj deo i Da. onda eliminisati tu vodu koja sad.